Tri sindikata prosvete koji od kraja januara štrajkuju nezadovoljni materijalnim položajem i stanjem u obrazovanju. Odlučivali su danas o načinu radikalizacije štrajka ukoliko im, kako je najavio ministar, februarske zarade budu umanjene za vreme koje su proveli u štrajku. Tim povodom gost vesti je Tomislav Živanović, predsednik Granskog sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost. Dobar dan, dobrodošli u vesti. Kako će izgledati radikalizacija štrajka koja je najavljena za 25. mart? Danas smo imali sastanak glavnog odbora sva tri sindikata i doneli smo odluku da u ponedeljak uputimo poziv za pregovore bezuslovne kako ministru prosvete Žarku Obradoviću, tako i predsedniku Republike Srbije Borisu Tadiću. Šta je poenta? Ovo više nije problem zaposlenih, nije problem sindikata, ovo je problem cele države, zato i tražimo intervenciju predsednika države, jer se radi o interesu komplet države. Ukoliko ne bude, znači ne bude nikakvih pomaka, jer do sada sve ovo što imamo razgovore vezano za zakon o osnovna sistema obrazovanja, iskreno to je nešto što je tek u pripremi i to ne znamo kad će da bude. Kad se radi o kolektivnom ugovoru, nastavljen pregovori su zakazani, znači da se nastave u utorak, iz dosadašnjeg ponašanja Ministarstva prosvete, finansije i rada, iskreno imam osjećaj, znači sva tri sindikata, da neće nikakvih pomaka biti napred ozbiljnih, tako nam ostavlja utisak, i da praktično trenutno ministar Obradović i nije spreman uopšte da shvati ozbiljnost situacije i nije spreman ni na kakav dogovor, čim nam poručuje javno da su svi pregovori završeni. Ukoliko ne bude nikakvog pomaka, ostaje nam da radikalizacijom 25. obustavimo škole i da jednostavno okupimo kolege i koleginice na ulicama, znači ispred vlade Republike Srbije oko detalja, znači bit će znači, zadužen tim postoji kod. Da li ste dobili bilo kakve reakcije od nadležnih, od ministarstva, od vlade? Pa iskreno, posle one naznake koje je ministar rekao na TV-u petkom, pošto uvek petkom daje nam poruke, praktično ništa posle toga nije bilo, osim pretnje da će nas manjiti plate i tako dalje. Iskreno govoreći, postoji jedan dobar revolt, jer ovo više, ovo je praktično sad pobuna intelektualne elite Srbije, bez obzira da li to hoće ministar Obradović da prizna, u obrazovanju se ipak nalazi dobar deo, jer mi više imamo fakultetski obrazovanih neko što ima Srpska akademija nauka procentualno, znači moramo da priznamo da se tu ipak nalazi najobrazovaniji deo stanovništva, ipak je ovo neki način pokušaj ucene i mi ćemo krenuti da u borbu i zaštitu kolega, znači koji su članovi sindikata, zaštitu direktora koji na neki način ovih dana masovno potpisuju i pridružuju se da neće da učestvuju u smanjenju plate, jer nemaju nikakvu formu koju je ministarstvo dalo kao takvu gde bi oni imali jasno pokriće za sebe. Ali da oni rade nešto nasuprot tome, onda je to kršenje zakona. E sad, u ministarstvu kažu da štrajk jenjava. Koliko vi imate podršku? Koliko je to škola? Pa da budemo iskreni, licitiranje je stalno nepotrebno. Ja da sam ministar prosvete i jedna škola da štrajkuje, ja bi išao da rešim taj problem, a ne da licitiram da li ovoliko ili onoliko. Iskreno govoreći, od 1800 škola, 500 škola skoro da nema ni zaposlene ni decu. Mislim, to je smešna cifra, 2-3 hiljade dece, 2-3 hiljade zaposlenih, to je orijentacija tako, i ostaje nam onih 1300 do 1400 škola. Pola od toga je sigurno prema podacima ministarstva štrajkuje. Nisam ja izmislio te podatke. Prema tome, to je, hteli ne hteli, više od 60% zaposlenih i više od 60% dece koje su ipak na neki način oštećeni, mada, iskreno govoreći, obzirom da u našem programu, zato što imamo takve programe kakve imamo, na neki način oktroisane, stroge i tako dalje, 20% materije nije potrebno, mi smo opteretili decu i ovo će dobro doći da se deca rasterete u isto vreme, da mnoge stvari nauče na pravi način. A u nastavku pregovora, dokle ste spremni da idete sa ministarstvom, kada govorimo o kompromisima, kako biste se dogovorili? Iskreno, sindikati su bili i stvarno su prihvatili kompromis, krenuli smo 20 i nešto milijardi, sveli na oko 2,5 milijarde i iskreno govoreći moramo priznati da smo stvarno bili tolerantni i nema, to je donja granica osetljivosti, nema više ispod toga. Mi ćemo biti, znači praktično kao rukovodstvo razrešeni ukoliko bilo šta od toga pipnemo, jer to su odluke naše glavnih odbora i članova sindikata i ispod toga ne možemo ići. Mnogi vam zameraju da najviše deca trpe zbog ovog štrajka. Na koji način očekujete da će oni završiti školsku godinu? Pa pazite, ovde poenta jeste napraviti sukob kako između direktora i zaposlenih, tako između zaposlenih prosvetnih radnika i roditelja, odnosno dece. Mora da priznamo, neka izvole sami da pitaju decu koje mogu da daju svoje mišljenje. Nemojte da pitaju decu malu koje nego